Halo, dober večer želim. Dober večer. Dober večer. Vaše ime? Breda. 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 Poglejmo še vam vašo Ajde auro. ovako, kod meni se ne sviđa kod vas. Jeste vi imali prije nekih, ajmo reći, 2 godine dosta loš period? Ste imeli 2 leti nazaj eno zelo slabo obdobje? Življenjsko? Pa, niti ne. Ajde ovako, samo mi kaže, da li vama u obitelji ste izgubili nekog ili jednostavno prestali da pričate ovdje, ima izgubljenog nečega prije 2 godine? Pravi Zorica, da vidi neko izgubo nečesa. 2 leti nazaj ste se s kom nehali pogovarjati? Ste koga od... Izgubili najboljeg prijatelja ili nešto je se družine desilo izgubili? nešto? Ste izgubili kakšnega najboljšega prijatelja ali kaj podobnega? Vidi, da je neka izguba 2 leti nazaj. Ja, mogoče, ja. Znate vi o čemu, ali sjetit ćete se, vi garantiram vam odmah šta. Ja. Zašto? Reći ću vam, to što vam se desilo prije 2 godine vuče vam dosta vašu lošu auru. Šta to znači? Ili niste oprostili, draga moja, nekom ko vas je povrijedio, ili jednostavno taj ima dosta negativne energije. Kod vas aura jednostavno se guši. Jeste me čuli? Ja. Ali vam ja to neću dozvoliti da taj neko skloni od vas ono dobrote. Vi ste se dosta namučili, draga moja, u životu. Zelo veliko ste se namučili v življenju, pravi Zorica. Ja. In ne bo dovolila, da vam nekdo Skroz do duši kraja vašo auro, vašu pravi. Ja. Zato jo bo zdaj tudi zaščitila. Draga moja, slušajte vi mene. Od ovoga trenutka imate zaštitu na vašu auru 3 mjeseca, narednih 3 mjeseca, jeste me Naslednjih 3 čuli? mesecev imate svojo auro zaščiteno. A da li vi imate neko konkretno pitanje Imate sad kakšno trenutno za konkretno mene? vprašanje v tem trenutku? Ja, za službo. Za službu. vas Slušajte vi zanima za mene. službo? Inače, da li trebate novu službu ili... Kaj želite, novo službo ali kaj vas zanima? ne. Kaj pa? Da li ćete da ostati? ohranim. Da li ćete Želite, ostati? zanima vas, če boste to službo obdržali? Ja. Ovako, draga moja, bit će dosta problema, ja ću to reći. Imate, tu su energije, kod vas se onda te energije od prije 2 godine, tu se nešto loše događa. Kod vas energije na poslu nisu dobre. Pravi Zorica, slabo energijo imate na poslu, u Ovdje službi. svi nešto žele od vas. Ko da vas, ajmo reći, za sve ste vi krivci, za sve vi morate tamo da, ajmo reći, da zaslužite. Svaki vaš, da ne kažem kunu, nego euro. Ja. Evo, draga moja, Draga moja, vi obavezno mi se javite. Jeste čuli? Pravi Zorica, da se je morate nujno javiti, kar pomeni, da bi bilo prav, da pridete k njej. Iz jednog jedinog razloga vi ćete stvarno imati problema što se toga tiče. Ker boste imeli velike težave v službi. Jeste čuli? Dajte čim prej poklicati, lahko že jutri, lahko danes še v tem večeru, pa se bova pogovorili po Čekat ću telefonu. vas, draga moja, sa radošću, jer vam mogu pomoći na ovaj način ne, ali ću vam na drugi način pomoći. Pravi Zorica, da tako vam sicer ne more pomagati, tudi svečka vaša je ugasnila, ki bi naj bila primerna za 3 mesece čiščenja, ampak vam bo, evo vidite jo zdaj tudi sami, ampak pravi Zorica, da vam bo poskušala pomagati na drug način. Ne pokušala, nego ću vam pomoći. Ampak vam bo pomagala, ne poskušala, pravi. Draga moja, da ne izgubite ono za što želite. Lijepi pozdrav, draga moja, i osmijeh na licu, ja sam ovdje zbog vas. Res je. Lep večer in lahko noč, gremo dalje, nič 90, 66, 63. Ja, vidite, včasih se tudi to zgodi v življenju, da enostavno se nekih stvari ne da rešiti. Veste, vseeno televizija je nekaj drugega kot osebni kontakt. Ne, nije u tome. Sad ću vam reći, nekada astralnim putem ne može neke druge stvari. Ovdje ovoj gospođi jednostavno ili neko radi, ajmo reći, ja ne volim u emisiji da govorim crne magije, ne volim ljude da plašim, da, to postoji, dragi moje, ali jednostavno uvijek na emisijama izbjegavam da govorim o crnim magijama, što je to loše i tako dalje, jer ovaj život je mnogo lijep. Ali jednostavno ovdje kod ove žene jednostavno ima malo veći stvar. Tako, če so torej težave nekoliko večje, vam bo Zorica zagotovo znala to povedati. Na vas pa je, drage gledalke in gledalci, kako se boste odločili. Ajmo, nema spavanja. Gremo ne spat, res je. Nič 90, 66, 63, zdaj ni čas za spanje, imamo še nekaj časa, tako da hitro izkoristite, da boste tudi vi videli svojo astralno karto, ne astralno karto, ampak da vam bo Zorica vas bo lahko poslala v astralni svet preko vaše aure.